generalni sponzor serijala Kuća od srca, Matis Nameštaj. Gledali ste. Samo sam našao na stolu ceduljicu na kojoj je pisalo izvini, tako je moralo biti. Čuvaj našu decu. Nas troje smo što kod tate zagrili ga i plakali smo s njim. Nehumani životni uslovi i borba sa rakom su Željka i njegovo četvoro dece potpuno dotukli. Nisu mogli ni da sanjaju da će ih u takvom životnom momentu i mama napustiti i ostaviti ocu za koga se nije znalo da li će preživeti. Išli smo da je molimo da se vrati i ona je rekla da nema potrebe da se vraća. I onda smo drugi put išli da je pitamo da se vrati, ona je pobegla kroz prozor. Bilo je teško navići se da posada sami sa njim. Ona misli da smo sad mi sreće što nas je ona ostavila, ali jedno za mno nismo. Misli da smo mi to lako već prošli, ali mi nismo to već prošli. Pa kako je imala srce da nas ostavi? Majka, šta bi, pokupi se, vaša ćerka i ode, ostavi Željka sa četvoro dece, bolesnog. Pa sigurno, ja mislim da neće niko otići od dobra. Bolna sudbina se nadvila nad porodicom Erić kao crni kišni oblak. Deca i pored opravdane ljutnje i razočarenja, ipak željno iščekuju da vide mamu i da je pitaju zašto. Da li bi voljela da vidiš mamu? Pa voljela bi da vidim. Da. Znam ja da bi ti voljela da vidiš mamu. Imaš li u glavi ko bi mogao da zna možda da je ona? Da li možda zna neko od njenih najbližih? Pa svi mi znamo da je u rovinu, ali ja koliko znam po priči sad, da li je istina, da li nije. Ta sestra iz Vašice, ona tvrdi da se ne čuje s njom. Mm-hmm. Tako i mati njena u Ilincima kaže da se ne čuje s njom. Kuća od srca je porodični serijal i borit ćemo se do posljednjeg atoma snage da deci ispunimo želju da vide majku. Potraga nas vodi u Rovinj. Od tragova ka pronalaženju Bojane imamo samo sliku i neproverenu adresu. A kako je ona žena koja stalno menja lokacije, zadatak neće biti ni malo lak. Evo nas. More. Izvor života, Rovinj. Idemo ka centru. Tu je, kaže, jezgor svih lokala. I tu negde radi Bojana. Neće vam biti lako ovo da ostvarimo, jer se krijemo, krije se snimatelj. Tako da biće ovo luda avantura. Ajmo. Tražim sestru. Ona radi kao konobarica ovde u ovom delu Rovinja. Zove se Bojana. Kad radi negde, bude radi. Pa radi negde, ne znam gde radi. Nisam se ja ni dugo čuo, hoću da iznenadim, pravim joj neko iznenađenje. I sad čekaj, Katarina je dođe, vam sam provjerao ovo lično. Žarko je uložio veliki trud i vreme kako bi pronašao Bojanu. Sada smo tako blizu ostvarenja našeg cilja. Sve što želimo da znamo jeste da li ona želi da vidi svoju decu ili ih je sasvim zaboravila. Sledi trenutak istine. Menjamo stari život na novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Menjamo stari život na novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Radni narode, hoćemo li da radimo? Kuća od srca. Zove se restoran Štorija. To je prema hotelu Amarin, znači skroz malo izvan grada. A kako da dođem ja do tamo? Da mogu pešak? Pa daleko je pešaka, iskreno. Mora da tu radi da... Bora, u tom restoranu, jel? U Štoriji, da. Štorija. Štorija se zove. A adresa neka? A to ovako uz more ili kako da... Dok Žarko u Rovinju pokušava da pronađe Bojanu u nadi da će tako deci vratiti majku koja ih je odavno napustila, za to vreme na gradilište u pomoć stiže naš generalni sponzor Matis. I ovoga puta dizajner enterijera Vladimir Komadina ponudit će sjajno rešenje. Dobar dan, izvolite Matis. Dobar dan. Domaćine, soba je namenjena
Za mog sina Mirka. Jednog sina imaš? Jednog sina, da. Koliko ima godina? 12 godina, vredan je, radi. Znači, zaslužuje da ima svoju sobu? Zaslužuje. Da bude sam u sobi? Zaslužuje da ima jedan krevet u sobi. Jedan krevet? Da. U prvi lokal u koji smo ušli dobili smo informaciju da se Bojana sa momkom s kojim se trenutno zabavlja radi u restoranu Štorija. To je neki, kaže, kompleks. Ne možemo nijednom blizu, ne možemo da dođemo pešaka, morali bi da uzmemo taksi. Međutim, ja bi da tu informaciju proverim još na par mesta da ne bi bez veze išli i izgubili današnji dan. Da potvrdim na još dve, tri strane i onda ćemo da obiđemo taj kompleks. Ako stignemo danas, super. Ako ne, onda sutra. Ali dobro smo put. Ajmo, ajmo. Trebalo je da se stavi jedan krevet, ali moje rešenje je da stavimo još jedan krevet. Zato što će mu nekad doći drugar, pa će prespavati, nekad će i tata Željko da mu prespava u sobi. Tako da mislim da su dva kreveta idealno rešenje, jer uvek neko može da mu napravi društvo u toj sobi. Imaćemo jedan radni sto, imaćemo komodicu za knjige, i mislim da je sasvim dovoljno što se tiče. Imat ćemo jedan orman za njega i sasvim je dovoljno za dečaka. Borimo se na svakom frontu. Potraga se nastavlja. Glej, ja ženu ne znam, ne moguće da je u Zagrebu, razumiješ? Da, dobro, da, naravno. Neću se lagati, realno. Ali nije mi poznata, neću ti reći, možda ovo je stvarno ne znam. Imam ja i njegovu sliku, ako ćeš da ti pokažem. Ajde, molim, ajde, možeš uznati njegovu. Ovo je hodnik? Da, jeste. Dosta je veliki hodnik. Pa ima negde oko 20 kvadrati. E, on mi je poznat. I meni. Čekaj, on mi je poznat. Da se zove Igor ili... Sad je mi mozak sam. On mi je poznat. Ja sam njega negdje vidio. Koliko godina imaš sestra tvoja? 83. Uvijek si. Da. Kako mi je pokaži? Ne brini se, sredit ćemo da bude fenomenalno. Hodnik koji vidite sad na vašim ekranima je predstavio veliki problem. Hodnik je preko 20 kvadrata i tu smo morali da onda iskombinujemo da deo trpezarije prebacimo u hodnik. Ovdje će biti trpezarijski sto u ovom dijelu, tako da je praktično taj deo izolovan od hodnika. Zahvaljujući kompaniji Matis, Erići će dobiti dom kakav se samo poželjeti može, ali ne zaboravljamo najveću želju dece. Zato se nadamo da smo na pravom tragu. Pa je gledaj ovako, ja ga znam zato što je tu jedno godinu ili dve kod nas malo bio unutra u šanku, pomagao uveče i to. Pa dobra, gde je sad? Pa ne, pojma, ja ga nisam vidio ove godine ni jedan. Aha. Željko, ovo nam je druga soba. Namijenjena je za? Za moje tri ćerke. Koliko imaju godina? Nada ima 15, Mileva ima 14, Nevena ima 9. Što se tiče sobe za devojčice, tu je bio malo veći problem, ali smo osmislili na taj način što ćemo staviti jedan krevet na sprat i jedan orman iz našeg programa Kinder dečjih soba. Stavit ćemo dva radna stola i za tinejdžersku stavit ćemo jedan malo zbiljniji krevet. Pa čekaj, šta je, ja ne razumijem tu... Sad ću ti joj li sam, čekaj. Evo, to je ona, evo su njih dvoje zajedno, je li to on? Nema odvojka, ništa. Da, to je on, to. On je naš čovjek, Tomica. Iz Srbije? Nije, on je iz Bjelovara. Iz Bjelovara? Da. Tomica, kako se on zove? Tomislav, da, Tomislav. Da, Tomislav. On je iz Bjelovara. A ona je iz Šida. Iz Šida, tako. Jest, jest. Je došao Kiki? Jest. Kiki, je došao? Nemam pojma, brate. Ovo je nam kuhinja. Željko, gde vam je dnevna soba, dnevni boravak? Ne znam. Pa gde vam je Žarko? Nije bio ni juče, nema ga ni danas. Pa ja bre gradim kuću za njenu decu, napravio sam kuću, ona ih ostavila. Hoću da iznenadim decu, da je dovedem. Deca pate zbog nje. Evo, to može onda pomoći. Ivane, trebaš li? U ovoj kući ne postoji dnevni boravak. Tako da ćemo morati da kuhinju i dnevni boravak stavimo u jedan.
U našem serijalu prvi put radimo ugaonu kuhinju i radit ćemo boju snežnog hrasta, pošto su pločice bele i razbit ćemo je sa radnom pločom koja je u boji tamnog betona. Što se tiče ostatka, stavit ćemo jedan krevet, fotelju, tabure i jednu TV komodu. Sedi. Tomica, Tomislav, kako se zove, što je radio kod nas? Tomo. Tomo. Da, šta s njim? Gledaj ovako. Njegova žena. Da, ona je iz zona, znam. Iš Ida? Da, znam. Da. Ona ima četvoro dece. Da. U Šidu. Ozbiljno? Pa da, i ostavila je decu. Imam ja njen broj telefona sve. Ovde? Sad imam, ja je zove, odmah je dobio, šta je? Pa daj ti mi, aj. Ja sam im napravio kuću i hoću da iznenadim da dovedem majku na finale kad dođe da je vide deca. Lepo je, lepa priča. Ja sam im kuću napravio. Pa čekaj, šta, znaš gdje stanovi, ne znam? Ne znam ništa. Pa znam on ja. On je došao u Rovinj da je nađe. Ja odemo tamo, kad hoćeš to? Hoćemo sutra. Može, ajde, ja ću te odvesti, ne treba ništa. Prošlo je 5 godina od kako porodica nije videla Bojanu. Međutim, sada postoji nada da se već sutra možemo naći sa njom oči u oči. Na gradilištu takođe sve ide u dobrom smeru, pa su na red došli molerski radovi, a zna se da će se HM Color Group pobrinuti da zidovi budu besprekorni. Ali ona radi negde ovde, neko... Ne, ja ti govorim da je trudan, da. Ne, ništa, sve pet. Sve smo riješili, evo. Gotovo. Šta god hoćeš, ja ću, ima da dođe, ja kažem. Rešio si Žarko, brate. Ček sam njim, da. Rešeno i zdravo. Da, ona je tamo neke Madonna, imam adres. Di Campo i je li u toj kući? Je, postanari su tamo kod ovu. Postanari plaćaju, da. A, sve, ne treba. Znači, sve što idete, eto, imaš sve informacije. Šta pijete? Iz prvog, kako što ću piti, da. Šta će ti je piješ? Ne, ništa, Žarko, šta. Hvala vam lepo od srca. Da, odiči tamo. Ne, plemeni cilj je. Da, pa nema. I da nije, da bilo kakav, evo. I da je problem bilo kakav, ja rješavam ti sve to. Ostavila je supruga u tom momentu, supruga tog Išida, čoveka je ostavila sa 7 tumora na hemioterapiji. I otišla za čoveka u Bosnu. Da. Onda je ostavila to, i tamo rodila dete. Onda ostavila tog u Bosni, i pobegla ovdje. Ima 5 djece. Radila tu ko je, radila, meni čistila tu kafić ovome. Jeste. Bojana je napustila svoju porodicu, ne osvrnuvši se, a zatim je otpočela novi život, ne pričajući nikom da ima decu. Nakon što ih je ostavila kod teško bolesnog oca, nije želela ni da ih spomene. Kao gumicom izbrisala je sve što je ikada postojalo, ali ne i sebe iz njihovog sećanja. 4 djece ostalo je da pati i sanja o danu kada će je opet videti. Ali deca su je preslatka, predobra, prevredna. Ova mala čuva ovce, ovaj mali 12 godina kolje svinju, planduje svinju, vozi traktor, trimer, radi sve. Ova čuva ovce. I nema ona kontakta s ima nikakve. Nikakve, bre. Ništa ne zove ih uopšte. Ja kad joj kažem, kumo, pa šta radiš, idi u pitu. Ali nemoj danas, sutra ćemo. Ne, ništa. Ali kažem, ja njoj kažem, bre. Bojana je prethodno za sobom ostavila Šid, muža obolelog od raka i nejaku dečicu da bi u Rovinju pronašla svoju sreću. Ostavila ih je u kući oronulih zidova i golih podova, gde vladaju samo čemer i siromaštvo. Srećom, plemeniti ljudi udružili su snage kako bi im promenili život iz korena. A da li se Bojana može promeniti? Da li bi se probudile emocije kada bi ih ugledala ili bi opet pobegla kroz prozor? Ako ona ne sme da ode tamo, ja ću njih da dovedem ovde. Ja hoću da ih spojim. Ne, i srećeš. Pa ne, ali i to ćeš napraviti da dođe, da djeca dođu tu. Ili obrnuto. Ili obrnuto. Ili ona da ide tamo. Tako je, kako god volje. A ti ništa ne brini, imam ja priču. Ja sam, znaš zašto? Zato što imam ja ovde za sve njih. Ja sam... Ja sam Andol i Mindol za sve njih. I bez sredin. Ma sve, Ivan je tapta na svim. Dobro, šta treba, ja ću da se odužim kako god treba, zato što je prava stvar. Nema, gledaj ovako. Ja imam neki moto, moj životni je ovako sljedeći. Uvijek ako nekom nešto napravi, vratiš se na drugoj strani. Tako je, puta 5. Da, nije to. Mene to ne. Upravo tako. Ono najvrednije u životu nema cenu.
U želji da pomogne Erićima, serijal Kuća od srca spojio je dobre ljude iz Ilinaca, Borova, Batkovića i Rovinja. Naravno, tu su uvek i naši verni prijatelji. Zahvaljujući Neveni Kolor imamo Cool Uni Lepak, a pločice nam je obezbedio Toza Marković Kikinda, tako da možemo urediti i sam prilaz novom domu. Još kad bi i majka pristala da na dan useljenja na tom stepeništu dočeka dečicu. Ona je malo tiha, malo, znaš, nije baš da je nekakva, da je pričljiva ili da je nešto, nego je, ima taj, vjerojatno ima ti problema, je bila pa se nije otvorila. I bila je uvijek ono, znaš, zatvorena je bila i to i... Bojana je srušila sve mostove koji su je povezivali sa njenom decom, a zatim je zatvorila svoje srce za njih. Pitanje je mogu li se ta vrata ikada otvoriti? Da li bi ih pustila ponovo u svoj život? Odgovor ćemo saznati već idućeg dana. Nada i dalje postoji da će sa novim domom otpočeti novi život i da će se majka vratiti. Šta da kažem, ne znam, srećan sam, ushićen sam, jedva čekam sutrašnji dan. Mnogo toga ispred nas, nadam se da će Ivan uspeti da odobrovolji Tomu, da pusti Bojanu da razgovara s nama. Teški su ovo stvari, teški porodični problemi. Mnogo toga nas čeka sutra. Verujem Ivanu, ostavlja mi utisak jednog pravog gospodina. Izvinjavam se ako niste tonski mogli sve lepo da čujete. I ako nismo lepo snimili ceo ovaj ambijent, zapravo moju potragu, jer smo se krili sve vreme i nije to baš perfektno bilo. Ali sutra je veliki dan za sve nas, sutra je veliki dan za porodicu Erića, za decu, sutra je veliki dan za ljubav. I neka ljubav pobedi. I onda smo svi uspeli. Osvanuo je i taj dan koji može zauvek promeniti sudbinu porodice Erić. Uskoro ćemo saznati da li je naš plemeniti cilj uspeo ili je borba bila uzaludna. Ovo je poslednja prilika da se majka i deca najzad spoje. Kada ih je napustila, starije ćerke su imale 10 i 9 godina, sin 7, a najmlađa devojčica samo 4 godine. Da li će se ponovo zagrliti dok nije prekasno za sve? Ćemo da vidimo da li majka može da zavoli svoju decu. U lokalu Delfin čeka nas domaćin. Čovjek koji je prijatelj sa Bojanom i Tomom. Dok u Rovinju napetost sve više raste, na gradilištu se takođe usijala atmosfera, jer treba sve radove završiti do roka useljenja porodice. Srećom, tu je naš prijatelj velikog srca Nopalux, koji je pomogao porodici obezbedivši kvalitetan elektroinstalacioni materijal, tako da će novi dom biti udoban i siguran. Na gradilištu je sve pod kontrolom. Rade se spoljašnji i unutrašnji radovi, sve ide svojim tokom. Međutim, ako porodične odnose ne rešimo, ovo će biti promašena misija za nas. Nikada nismo promašili, nećemo ni sad. Ajmo. A sad, da se uozbiljimo. Minuti nas dele od istine. Minuti nas dele od sudbine. Minuti nas dele od životne priče koja može da promeni ceo tok porodičnih odnosa kod porodice Erić. Domaćine, evo ga, novo jutro. Dobar ispred dan. Nas. Izazovi su ispred nas. Sad ja vas pitam, kakva je situacija? Jel ste pričali s njima? Kakve vesti nam donosi Ivan? Dok u velikoj neizvesnosti iščekujemo odgovor,
Umeđu vremenu na gradilištu, znajući za gorku sudbinu dece, rešili smo da sa dekorativnim bojama našeg prijatelja velikog srca Nevene Kolor bar malo ulepšamo njihovo detinjstvo. Uprko svemu, oni su i dalje željni majke. Nadamo se da je to saznanje probudilo emocije kod nje. I ja sam otišao posle naše, mogu da to sve normalno. Va. Posle naše te priče, juče kad smo završili razgovor, ja sam otišao, s obzirom da ga ja, da ga poznajem i to, otišao sam kod njega doma da mu kažem da ste vi došli tu i da želite da prenesete pozdrave od njene djece, njoj i njemu. Tako je. Ja sam došao, oni su mene srdačno primili, sve, nikakav nije bio problem, ništa, nije to bilo nikakav, nikakve nije drame. Međutim, oni su rekli da će oni zvati policiju, da ovo ono, da će oni, da oni ne žele, jednostavno ne žele da im se niko približava i da im se niko ne miješa u taj problem koji je. A mada je, ne znam da li uopće je problem. Da, pa nije nikakav problem. Tako je. Znači, oni su jednostavno rekli, ne, to. Ona nije, ona je rekla da je ona u kontaktu sa tom malom. Jutro si je poslala deci poruku. Stvarno? Da. Neveni malo je poslala poruku, do danas se nije ni javljala ništa. Nakon 5 godina prva poruka. A što je napisala, ne znaš? Pa poslao sam osmajli i srce. I onda kasnije napisao kao ja sam vas neki videla pre tjedan. Bila sam u Ilincima. Ona kaže zašto nisi se pojavila. Kao znam da ne želite me vidjeti pa se nisam tela pojaviti. Tako napisala. Nevena pošalje smajlić tužna kako plače. Ona je pitala zašto si tužna. Ona njoj je napisala znaš ti dobro zašto sam ja tužna. I... Ne znam ni kako se mala zove, kao ja sam s njom u kontaktu i to su bile sve te naše priče. Ja sam otišao, posle toga sam se pozdravio s njim, otišao sam i došao sam tu kod tebe i da ti kažem šta je bilo i to je to. Ali je li pokazala neku emociju? Ništa nije ona pokazala, nikakve. Ona je i dalje radila tamo, kad smo mi tako malo, ona je nešto tamo po kući radila i to. Tako da nije bilo nikakve one emocije, nije bilo ništa. Čak mi nije... Ni u jednom trenutku ni rekla ni za nikoliko, ni šta, ni ništa. Znači, ona je samo jednostavno rekla, ja ću kao zvati policiju. Ona je rekla da će zvati. Da, kao ona će zvati policiju, vamo tamo. To je tako završilo i... Kada je čula da je deca traže, majka nije pokazala emocije. Naprotiv, rekla je da će zvati policiju. Iako je saznala da im gradimo dom i da bi oni voleli da dođe bar na useljenje da je zagrle, to je nije nimalo ganulo. Bojana je hladnokrvno zapretila, ne želeći uopšte da pruži šansu, niti da ostvari bilo kakav kontakt. Ima li šanse da vi meni date Tomin broj telefona? Postoji mogućnost da ja ponovo odem kod Tome. I da ga pitate da može... pitam da li postoji mogućnost... Da mi date broj. Da dam broj telefona. Ukoliko... A ja da vam ostavim moj broj pa da mi javite. Tako, ako bilo kakav... ili ako žele oni bilo što, znači imamo broj telefona, ja ću se tebi javiti, da ću ti postaviti njegov broj telefona i ako možemo... Meni bi bilo izuzetno čast, zato što sam ja... I ja sudjelujem u to jednoj... Humanitarnoj akciji. Bravo. Znači, ja sam taj jedan koji zbližujem, koji... To je isto jedan dio mene. Jeste. Znači, Bravo. Taj kotačić, ja bi, ako je moguće, ja bi taj kotačić da ga... da svi budu zadovoljni. Bravo. Znači, ja bi taj jedan... Pokrenuo bi taj kotačić. Bravo. Evo, to je to. Ja nikad ne gubim nadu. Nada uvek ostaje. I čerka joj se zove Nada. Evo, da. Čerka joj se zove Nada. Jedna čerka se zove... Ja nikad ne gubim nadu. Međutim, pitanje je da li takva žena može da osvesti kod sebe i probudi to majčinstvo koje nije imala nikada pitanje, ali to nije stvar na meni, to je stvar na njoj.
Mislite da nije pametno da idem ja tamo da? Ne, ja u ovom trenutku bih vam rekao da ne. Znači, bolje ne. Ove vesti su nas potpuno slomile. Šta da kažemo deci kada nas pitaju da li smo je pronašli i kako je ona reagovala? Uprkos svemu, moramo se boriti dalje. Zato nastavljamo sa radovima. U toku je postavljanje rasvete. Nema predaje sve dok ne unesemo svetlost u njihov život. Znači, ne možete da mi date Tomin broj? Ne mogu. Toma ne da da... Tako je. Ona nema telefon, vi nemate njen broj telefona. Ja nemam broj telefona. Dobro. Da li je ovo kraj našeg puta? Pokušali smo sve, ali ruke su nam vezane. Danas je trebalo da odemo iz Rovinja sa srećnim vestima. Nažalost, desilo se suprotno. Izneverili smo decu, jer nismo uspeli da napravimo susret sa njihovom majkom. Prevalili smo toliki put da bismo je pronašli, bili smo tako blizu, a opet tako daleko. Najviše boli što se ta daljina ne meri kilometrima, već ćutanjem koje je majka izabrala. Da li sa ovim danom umire posljednja nada za novi početak? Nov dan. Mislili su da ću da odustanem. Nisam odustao. Nisam odustao dece. Ići ću do kraja. Pa makar i doživio najveću neprijatnost u serijalu Kuća od srca. A vidjet ćete šta ćemo da uradimo. Ajmo. Ispred nas su sada stvarno sekunde istine. I pored svih upozorenja, ja neću da odustanem. Kažu da mogu da doživim neprijatnost na lokaciji gde živi Bojana. Ja nešto ne verujem u to. Idem do kraja. Sešću i napisat ću jedno pismo. U tom pismu će biti sve želje njene dece. I onda ću to pismo da njoj odnesem. Kaži mama sve šta želiš. Samo dođi, bar da te zagrlim. Hoću da ti kažem da nam mnogo nedostaješ. Mama, nedostaje mi da mi poljubiš pre spavanja. Molim te, mama, nemoj da nas zaboraviš. Nemoj da pocepaš ovo pismo. Ja sam sve ljubila, papir da ti ostanu poljubci, jer te volim najviše. Što si nas ostavila? Nema te ni da pitaš za nas. Vrati nam se, majko. Nema te ni kad je nova godina, ni kad je rođendan. Pišem ti ovo pismo u nadi da ćeš doći, da se svi zagrlimo. Izvini što smo nekada bili nemir. Nećemo nikada više. Mama, volim te najviše na svetu. Ti si moja jedina mama. Bićemo dobri, nećemo te nikada sekirati. Šaljem ti puno poljubaca i čekam te da dođeš. Nadam se da ću uspjeti. Daću sve od sebe. I držite i vi fige, dragi gledalci, da ovo se bude kako treba. Posle pisanja ovog pisma idem na njenu adresu. Ne dolazim da bi se svađali, ja dolazim da razgovaram i donosim
pokušavam da donesem prostor za nov početak, što više. Dok je Žarko na tajnom zadatku, naš prijatelj velikog srca, Plasen 023, postarao se da deca dobiju laminat. Nakon što se Danko lično postarao za postavljanje, nema sumnje da će nova kuća dobiti pravu toplinu doma. Da, evo, sad ćemo da vidimo kak će biti situacija i koliko će uspeti, da li će Bojana hteti da otvori vrata, da li će biti tu, da li će njen suprug biti prema meni pristojan. Nadam se da neće da nasrne i tako dalje. Ne bih voleo. Čuli smo da je trudna ponovo i da je pred porođaj, tako da ne bih želeo da je iznervira, da se uzruja i da se iznervira, jer ipak je ona u trudnoći. Dok traje naša akcija, Bojanina deca spremaju ručak za majstore na gradilištu. Oni su na istom mestu gde ih je majka davne noći ostavila kada se krišom iskrala. Ni ne slute da smo mi sada na korak do njene nove kuće, gde je stvorila novu porodicu. Ovo su napeti momenti, jer imamo samo još ovu priliku da je pronađemo. A ako i to uspemo, svesni smo da zbog upozorenja od juče svašta možemo da očekujemo. Ovo je na nekoj periferiji grada, u Rovinju, i ovde uglavnom su livade i šume. Teško je ovde bilo koga pronaći. Još 5 minuta do mesta. Moja ideja je da razgovaram sa Bojanom, da pokuša da razume koliko su deca željna majke i da je ohrabrim da to zahlađeno srce otopli bar malo. Da ipak porazmisli o svojim postupcima i da ostvari s njima neki kontakt. I da kad dođu i deca u Rovinj, zašto da ne? Oni to zaslužuju. Deca koja su živela u velikoj boli zaslužuju da konačno budu srećna. Bojana nije bila tu kada je trebalo biti uz njih, podržavati ih i naučiti ih svemu. Nije bila tu kada je trebalo pokazati domaći zadatak ili kako se slaže garderoba, kako se sprema ručak. Ali ipak su sve savladali. Veliki oslonac im je i Sanja, Željkova sadašnja saputnica, ali ona im ne može zameniti majku. Svesni su da majka sada ima drugu porodicu, ali one bi voleli bar ponekad da je vide i da tako bude opet deo njihovog života. Teško mi je ovde kada samo pomislim na to kako se ta deca osjećaju. Sad smo sišli s asfalta, ovde je nasut put, čak ni nema asfalta. To je ona kuća, da? Ova. Ovdje ćemo da parkiramo, šta misliš? Da, odmah da namestimo auto tako da možemo da, ukoliko se nešto desi, da možemo da se damo u beg. Malo dalje iza mene, samo nemoj da me budeš baš blizu. Spitaš ovo? Hoću. Samo ti dalje iza mene. Ne moraš baš da mi se približavaš. Možeš da ga zoomiraš malo oko. Aj, Bož, pomoci. Ovdje ću pitati ovom komšiluku. Dobar dan. Tražim jednu gospođu ovdje. Koju? Bojana se zove. Bojana? Da, trudna je.
One dva, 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 dva kroz dva D. Dva kroz dva D? Da. Madonna di, di, Campo. Di, di, di Campo, da. Stvarno ne znam. Sa Tomom živi. Dok Žarko pokušava da sazna nešto od komšija, za to vreme na gradilištu idemo punom parom napred. Radovi teku paralelno. Unutar kuće nastavlja se postavljanje laminata u dečijim sobama. U toku su i radovi na fasadi. Deca koja su do juče živela u surovim uslovima, uskoro će dobiti dom, kao iz bajke. Čekaj, čekaj, čekaj. Evo je. Evo, to su njegove. Ma je, je, ja mislim da je to. A ovo je Tomo, taj. Da, da, to, to je on, da. Znači, ti, tebe GPS doveo tuda, zato što nekad je bio tu put. Znaš? Nije bio tu, dobro, nije bio. Znači, ideš sad nazad. Dobro. I dođeš gore, na, gore. Na raskršće, ono, da. Tu, i ideš... Levo. Livo. Kad opet... dođeš opet na raskršće, opet livo. I uglavno... će doći do Damira, jer ne znam... Do izgleda. Damira, ali sa livega kraja gledaj. Ako je ta hiža, ona je malo u, u... uvučena. Da. Uvučena. Ona mi je rekla sljedeća levo. Ovo nije. Ovo će nam biti nezgodno da je nađemo ovde, zato što ovde niko ne živi. Sreća smo ovde ovu baku i deku našli. Pa su sve kuće prazne. Tačno se vidi zatvorene žalozine, prozori, vrata, zaključeno sve. Aha. Aha. Tri stavljeni katanac. A ovde nema nikog. Nije, ovde nema nikog. Stali smo ispred jedne kuće, ja sad sviram. Ne bi li uspeo nekoga da motivišem da izađe da pogleda. Možda to baš bude Bojana. Ovdje je stavljena kapija. Ali nema kuće. Ja viš? Znaš šta misliš da ode odade? Da se parkiram ovdje u hladovinu i da dignemo dron odade, a? Ajde. Obilazimo svaku kuću u naselju, ali opet se Bojani gubi svaki trag. Nije ostalo još mnogo vremena. Svaki minut koji otkucava je bitan. Ako je ni ovde ne nađe, Žarko se mora poražen vratiti u Srbiju, jer ga čekaju obaveze na gradilištu. Uskoro se bliži finale, a kuća još nije gotova. Dok radnici rade kao u košnici, potraga još uvek traje. Nadamo se da je Žarko umeđu vremenu uspeo da locira kuću. Ne možemo da lociramo tu kuću. A ovde niko ni ne zna za adresu, zato što je ovo... bez adrese, divlje naselje, bukvalno. Tako da, u ovom divljem naselju mi ne možemo da je naći. Ali nećemo da odustanemo, aj pogledat ćemo još malo. Pula, tablice Pula. Ne liči mi da su ovo. Dobar dan, čao. Dobar dan, dobar dan. Trebamo, tražimo Bojanu. Bojanu? Da. Toma, Toma i Bojana. Ona je trudna. A hoćete da vam pokažem sliku da vidite, možda je znate. Čak ni ti izviđenja. A koja je adresa? Oni su Madonna di Campio 2 kroz 2. D. A kaže ovde, ovde je teško da... Ovo je jako teško da se nađe, zato jer većina Madonna di Campio ima svi broj 1 i samo rasica slovo. Mi smo 1 P. Kad mi kažu K, ja nemam pojma ko je na K. Da. Tako da... Ovo je velika, široka ta Madonna di Campio. Izgleda da deca ostaju bez šanse da još jednom zagrle majku i da čuju njen glas. Mirko, Nevena, Mileva i Nada nosit će uvek ožiljke na duši, jer nisu imali priliku da se pozdrave sa njom i da je bar upitaju zašto. Osoba koja je trebala da bude njihov najveći štit i oslonac, ostaće stranac za njih ukoliko ne uspemo da je nađemo. Ima ovdje ljudi će mi traže Bojanu i Toma. Znači, Tomo i Bojana na Madonna di Campio 2 kroz 2 D. Ti bi zna kje je to i kad je.
Ona je trudna, ima oko 308 godina, friško su venčani, bebu čekaju, Bojana i Tomo. On je građevinac, a prije u Rovinju dela i ka konobar. A ki je to, kadi? Ča da. I trudna je žena. A trudna je žena. Viš, ti to sve znaš. A gledaj ti to. A moj ti. Ajde. Ajde. Jeste, to je ta, ona živi kao... Kako je prezime? Ih, ona je se sad udala. Sad... Jurišić, Jurišić. Jurišić. Jel je? Misliš da je? Da, dobro, super. More, aj ću posla tamo. More moj, more. Ajde, ajde. Ćao, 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 ćao. Sad će prije mene pasala, prošla. Žena će mala bila kod mene. Ona je snaha od toga će im izdaje. Pa jete. Pa jete. Vas će ona otpeljati. Pa ali ako ćete se maknuti, mogu se ja okrenuti u Rikvert. Pa ne vas... se maknuti, ideš samo na... Ili ja se okrenem pa me sačekajte pa vas mogu odvezati. Ajde, nije daleko, da? Ma nije daleko, ne, ali da ćete naći, nećete. Hvala vam najljepše. Jer ne piše broj. Da, da, hvala vam najljepše. Šešir na glavu. Ništa ti, samo polako. Sa strane negdje se skloni i budi bliže kola. Da bi mogo da, ukoliko dođe do bilo čega, da skloniš kameru. Znači, ovo je onaj glavni put. Da. Znači, mi zapravo nizbrdo idemo ka... Idemo ka izlazu. Ali mi radi bubice. Konačno idemo na pravu adresu. Žurimo da stignemo što pre kako bismo Bojanu zatekli kod kuće. I na gradilištu isto smo sve ubacili u petu brzinu. Aj, Bož, pomoći. Ništa, ti samo dalje od kući, onda da se malo te ne vidiš. Možeš ti da se ne vidiš, ali moraš nju da uhvatiš kad izađe na kapiju. Čekaj samo da se navisam. Šta mi se zaključalo ovo, brate, sad? Zvuci. Komšinice! Komšinice! Dobar dan. Tražim Tomu i Bojanu. Tomu radi, a Bojana... Otišla je dole, ima neki pregled, ultra zvuk, šta ja znam. A kako da je nađem ja? Da znate kod kog doktora je otišla? Ne znam koji je doktor. Jedino da zovem ženu pa da je pitam i žena je otišla sa njom. Aha, i vaša supruga. A nemojte da kažete smo mi došli da bi je iznenadili. Ne. Pitajte samo kod kog je doktora, gde je? Da, i onda ćemo mi da odemo tamo. Ona je u Rovinju, verovatno. U Rovinju, da. Pa da. Maršam! Pa hajde odnesite i hajde dolazite kuće. Hajde. Trebate nešto, hajde, hajde. Ali odmah ne mojte nikdo se vraćati, nego hajde. Hajde, čao. Da? Šta je bilo? Ništa nije bilo, samo trebam te nešto, moraš ti doći kući nešto. Trebaš mene da ja dođem kući? Aha, hajde, hajde. Zašto, šta je bilo? Trebaš doći kući hitno, hajde, dođi, trebaš nešto, neću govoriti šta je, ali ne mogu ti reći, hajde. Nije ništa ozbiljno, nego nešto fino i hajde, dolazi čim prije kući, hajde. Bože, svašta, hajde. Hajde, bravo, bravo. Oni sad misle da sam bravo. Ja pao. Bravo. Ne, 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 Bože. Vidim da... Ne, se bavio. Slabo vodama nešto radim u neku šupu. A da vas pitam, ona će ovom ulicom da dođe, tako? Ovom ulicom, da. Sad ću ja tamo da je sačekam. Možete i sačekati dolu, znači pa da. Kad skrene ovamo plavi pasat, to je onaj... Pa da, staću ja na sred puta. Okej. Okay. Evo vam ruka. Evo. Sve najbolje. Sve najbolje. Puno zdravlja, hvala vam, čuvajte se. Rade. To je to. Dakle, Bojana, na nagovor komšije. Evo ide neko. Budi spreman. Budi spreman. Nije. BMW.
Svakog momenta očekujemo Bojanu. Plan je da zaustavimo njen auto čim je ugledamo. U prvi mah pomislit će da je neki problem na putu. Žarka niti očekuje, niti može da prepozna u toj brzini. Za koji tren suočit će se sa pitanjima koje je toliko izbjegavala. Kako će ona reagovati? Da li ćemo doživjeti neprijatnost ili ćemo uspjeti da dopremo do njenog srca? Ja gledam. Ovdje ka gumi, kad se oni pojave, ja ću da ih zaustavim. Pazi, plavi pasat, to je to. Gledat ćete. Ja sam ovdje došao zbog tvoje dece. Mnogo su te željni, mnogo im nedostaješ. Znaš šta ne bi bilo loše? Da se vidiš sa njima. Dečiji osmesi nam daju snagu da izdržimo do kraja u nameri da im dovedemo majku. Imam prevoz, imam sve, dođu ujutru po tebe u 4-5, pokupite, dođeš u Šid. Očekivanja porodice su velika i svi navijamo za susret na koji se čeka već 4 godine. Lepa vest je da sam ja spreman da sa Mirkom provedem jedan deo dana. Dečije želje su za nas zapovest. Znači, danas provedem sa Mirkom, a sutra sa njom. Kakva će njihova reakcija biti kada vide mnogobrojne poklone, vidjet ćete. I pripremam jedno veliko, veliko iznenađenje. Samo pitanje je momenta da li će da mi uspije ili neće. Evo, zovem je uživo. Doduše, zovem je na Viber. Sada nas sekunde dele od istine. Ostaje pitanje da li će majka doći na veliko finale. Dobro, jesmo mi spremni da polako krenemo? Da. Recite mi, ima li malo treme? Mnogo. Da. Da li su ovo momenti koji se čekaju ceo život? Da li će nova kuća deci doneti lepšu i bolju budućnost? Kakva će reakcija porodice biti na susret sa majkom?